privatnog sponzora donao neke ove teme, donao nam je intervju sa njegovim ekscelencijom, ambasadorom Makedonije u Švedskoj, gospodinom Kire Iliovskim. I jedna interesantna priča o jednom uspešnom čoveku koji je vlasnik MTO Biocentra, zove se Jovica Antonov, koji je ispričao svoju priču od dana kada je odlučio da dođe u Švedsku, njegova borba za opstanak i na kraju njegov današnji život. Ime nije važno, ali važna je poruka. Ta poruka koju je ovaj intervju odaslao sa naših stranica je ista, jer svi mi možemo istu tu priču ispričati. Iste muke, ista tuga, ista nostalgija, ista neizvesnost. I na kraju uspeh. I na kraju nešto zašto smo se odlučili da dođemo ovde. Meni je drago da postoje ljudi koji su se osmelili, koji su nas kontaktirali, koji su ispričali svoje priče. Jer takve priče mogu da pomognu ne samo nama koji smo ovde, mi smo to sve osetili na svojoj koži, ali mogu da pomognu svima onima koji misle da je nama lako ovde, lako je tebi, ti si u Švedskoj. Mogu da pomognu svima onima koji će se sutra možda odlučiti da napuste sve, da spakuju sve u svoja 2 kofera i da dođu u Švedsku i da kažu, sad, ja ću odavde da počnem, pa šta bude. Ovo nije obećana zemlja, niko nam nije obećao dvorište punih ruža, a uspeh je moguć. Kako do toga? Kolika su odricanja, kolike su žrtve i kolika je nagrada.